Za 16. decembar ove godine predsednica Skupštine Republike Srbije Maja Gojković raspisala je vanredne lokalne izbore za odbornike Skupštine opštine Kladovo. Odluka o raspisivanju izbora stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku, kada počinju da teku i rokovi za obavljanje izbornih aktivnosti. Ono o čemu se poslednjih mesec dana u Kladovskom kraju pričalo da će meštani te podunavske opštine umesto u aprilu 2020. na biračka mesta izaći već u decembru postala je realnost. Kladovski naprednjaci ne plaše se provere rejtinga jer su argumenti na njihovoj strani. S obzirom da rade na ispravljanju brojnih propusta, koji se u tom kraju manifestuju u posljednjih 50 godina. Zato što vole opštinu i gradu u kojem žive, kazao je Saša Nikolić, poverenik opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Kladu i dodao. Srpska napredna stranka je uvek spremna za, za proveru retinga, očekujemo naravno pobedu, očekujemo da argumentima i radom to dokažemo i kao što sam i više puta do sada naglasio na neistine, na laži na malograđanštinu na mržnju, ćemo samo odgovoriti argumentima i radom ono što želim da kažem je da Srpska napredna stranka u hladu više od 5 decenija što se nije radilo Srpska napredna stranka je to završila poslednje dve godine. Zašto je to tako? Zato što mi volimo Kladovo. Naravno, mi ćemo u kampanju ići čisto, ićemo u fair kampanju i nećemo se baviti drugim strankama, bavit ćemo se samo Srpskom naprednom strankom. Ljudi koji su oko mene sad trenutno, to su sve ovaj, ljudi koji su se dokazali u svojim branšama i očekamo da u sledećoj godini bude puno, puno više investicija za opštenu plodu. Na lokalnim izborima 24. aprila 2016. godine za listu Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje glasalo je 6507 kladovljana ili 55 odsto od 11536 građana koliko ih je izašlo na 31 biračko mesto na izbore u toj podunavskoj opštini, tako da je lista osvojila 17 mandata ili apsolutnu većinu, s obzirom da je u Skupštinskim klubovima 28 odbornika